Zdravo, dragi ljudi, dobro mi došli. Dobro mi došli na predavanje sa temom svesna trudnoća, porođaj i rani dani roditeljstva. Ova tema je nešto što je trenutno kod mene jako aktuelno, već pa duže vreme, jel? Svakako duže od godinu dana. I prosto sam poželjala da na ovaj način nekako podelim sa vama moje iskustvo. Moje iskustvo svesne trudnoće, porođaja i evo ovih ranih dana roditeljstva. Kažem rani dani zato što sam tek nedavno postala roditelj. U septembru je na sve došla moja ćerka Mila. I mogu vam reći da mi ne kaže se za džabe da su nam deca najveći učitelji. Zaista je donela potpunu transformaciju mene lično, ovako kao osobe i celog mog sveta i prosto način na koji gledam sada na život se potpuno promenio, što je fantastično i to je nešto zaista što nam svesna trudnoća i donosi ako se otvorimo za to. Pričala sam ovako često na Instagramu o tome kako zašto sam uopšte bila inspirisana da pričam na ovu temu, jeste zato što imam osjećaj da onako u javnom mnjenju često ta generalizacija, odnosno to dosta potiče i od medicinskog na medicinsko-naučnog, ajde da kažem, javnog mnjenja koje onako priča o trudnoći u celom roditeljstvu ili kako god sa onako tačke straha, ako mogu tako da se izrazim, u smislu kako trudnoća je naravno nešto prelepo, a onda istovremeno vas onako zapljusnu sa stvarima tipa i mučnine i razni emotivni ispadi su mogući i da stalno vrištite i da vam se potpuno pokvari odnos sa partnerom i tako. Dakle, postoje potencijali za svašta nešto šta sve loše može da se desi, pa da se, jel te, mi pripremimo za to što je bolje moguće da spriječimo da se loše stvari desi. Kao što znate, to naravno nije moguće, život će doći pa će doći sa svim svojim pozitivnim i, da kažem, negativnim stranama. Ali ono na što ja želim da vas pozovem jeste da otvorite sebe, da proširite kapacitet svoj unutrašnji kako bi vam i majčinstvo, odnosno roditeljstvo, generalno trudnoća, porođaj, dozvolili da vidite i onu lepu stranu toga. Jel? Mislim da se o toj lepšoj strani, o pozitivnoj strani ne priča dovoljno. Dakle, postoji i jedna i druga strana novčića, jel? A ja bih voljela zapravo da vas pozovem na to da proširite svoje unutrašnje kapacitete kako biste mogli da sagledate jednu i drugu stranu, tako da izvučete najbolje iz svega, jel, kako biste zaista postali još bolja verzija sebe. Jer ako nešto roditeljstvo može da učini, može definitivno, ima ogroman potencijal da nas učini još boljim osobama, dakle da budemo još bolji partneri i još bolji poslovni saradnici i još bolji XY, dakle šta god ono, slobodno dopunite. I prosto sam htjela eto malo na tu temu da pričam. Potrudit ću se da ovo ne traje predugo, u smislu hoću da vam dam neke osnovne smjernice koje sam ovako zapisala, tako da ću malo sa strane ovako da gledam da ne bi zaboravila. Dakle, htjela bi neke osnovne stvari onako da vam ispričam kako da se pripremite, ajde da kažem, na ovo iskustvo, s tim da onako veliki disclaimer, vi ne možete, niko ne može da se pripremi, jel da planira trudnoću i dolazak deteta u smislu, sad ću da krenem da se spremam i za 6 mjeseci očekujem dolazak svog deteta ili za mjesec dana ili kako god. To ne znam da li se ikome desilo. Meni se nije desilo. Dakle, sve što pričam iz sopstvenog iskustva, iz iskustva ljudi oko mene, jel, ono što sam čula i od drugih žena. Dakle, ne želim da dam utisak da sad kao možete da se pripremite kao što nas u školi pripremaju za ovaj kontrolne zadatke ili kasnije za ispite ili za šta god. Dakle, ovaj proces uopšte nije linearan. Dakle, nije uzročno-posljedičan u smislu uradim ovo, očekujem ovaj rezultat. Odnosno, ako uradim ovo, postaću trudna i tako dalje. Dakle, znamo svi koji je uslov osnovni da budete trudni, ali hoću da prosto da proširite taj svoj okvir u smislu da
dozvolite životu da vas vodi u ovom, jer ovde zaista vi se, često volim da kažem, vi se najmanje ovde pitate u smislu dolazak deteta. Evo, započet ću s time. Dakle, malo da ispričam o trudnoći, pa o porođaju, o mom iskustvu i evo, o nekim ranim dan, utiscima iz ranih dana roditeljstva. Što se tiče same trudnoće, kao što rekao, to nije nešto što može da se planira. Vi ne možete sada da se, ne znam kako sad, pripremite školski, jel? Vaš život, generalno, vaš život vas priprema, jel? Dakle, vi se celog života pripremate na neki način za to, kroz razna svoje iskustva. I ono što je mene oslobodilo, u smislu, da oslobodilo me te potrebe za kontrolom, kontrolom u smislu želim da ostanem sad trudna ili u naredna tri meseca ili godinu dana ili šta god, imala sam tendenciju ka tome, jer prosto sam takve programe, da kažem, pokupila tokom svog života da ukoliko nešto uložim, trud, rad, kako god, dobijam direktan rezultat. Međutim, to život definitivno nije, a naročito dolazak novog života na svet. Tako da, ono što je mene oslobodilo jeste da činjenica, za mene bar, nadam se da ste vi otvoreni za ovu činjenicu, to je da deca biraju sama kada će da dođu. Dakle, mi se tu apsolutno ne pitamo, ali zaista, dakle, apsolutno se ne pitate kada će, u kom trenutku tačno će dete da dođe. Ono što jeste zanimljivo pak, da u poslednjih godina ili decenija, poslednja, ajde da kažem, kako je počelo naglo da raste i nivo svesti na zemlji, na zemlji planeti, primetio se da deca, odnosno duše koje planiraju da dođu na ovaj svet, biraju tačno kad će da dođu i u skladu s time pripremaju svoje roditelje. Volela bih da vam dam, dakle, jedan spiritualni, duhovni aspekt trudnoće i dolaska života na ovaj svet, a s druge strane i fizički neke stvarčice, ono praktične, šta da radite, kako da se nosite sa svojom trudnoćom, odluživate i tako dalje. Tako da bih volila sad malo onako sa te spiritualne strane, jer meni je to pomoglo zapravo da se oslobodim, da oslobodim sebe pritiska nepotrebnog i da prosto dozvolim da se stvari zaista dese na najbolji, najprirodniji mogući način. Dokle god sam bila onako stiskala i u smislu razmišljala kad će, šta, kako da, šta da uradim pa da se to desi, to se naravno nije dešavalo. Ne zato što sam ja nešto pogrešno uradila, nego prosto zato što deca imaju svoj tajming. Apsolutno, ne samo deca, mi smo planirali svoj dolazak. Ove duhovne stvari o kojima pričam možete također, ako niste pogledali, pogledajte na YouTube moje predavanje Duhovni svet, prosto da vas otvori za taj aspekt. Dakle, da shvatite da deca dolaze kada zapravo oni planiraju, sa one druge strane. Dakle, planira se tačan dolazak duša u smislu dana, sata. Jako je važno, zaista je jako važno kada stižemo na ovaj svet, u kojim okolnostima na zemlji, kolektiva, naše porodice. Dakle, to su, do detalja se planira dolazak, tako da tu ne možete ništa pogrešno da uradite. Dete će doći pa će doći. Samo je fora kako će taj dolazak da izgleda. Dakle, kakav će period vašeg života, kako će to da izgleda za vas, koliko će dugo da traje, tako dalje. Tako da, ono što sam ja bar primetila jeste da deca polako pripremaju svoje roditelje za dolazak, naročito deca koja sada dolaze, kao što rekao, u poslednjih godina, to su duše jako visoke svesti. Dakle, ako ćemo i evolutivnim jezikom, svaka generacija je naprednija od ove prethodne i mi smo napredniji u smislu naših i emotivnih i mentalnih sposobnosti i raznih sposobnosti, prosto smo napredniji od svojih roditelja, pa isto tako i naša deca će prirodno biti naprednija. Ali je vrlo zanimljivo da ova nova deca su neverovatna u smislu koliko brzo uče, prosto mnogo ranije savladavaju i adaptiraju se možda na život na zemlji, a opet s druge strane imaju isto i veliki potencijal ka senzitivnošću, jer prosto su jako, jako, jako napredni. A naročito vi svi koji ovo slušate, očigledno rezonirate sa ovim, tako da znajte da deca koja dolaze kod vas, svakako ono što traže svest roditelja. Dakle, da prestanemo da prenosimo te transgeneracijske traume koje smo zapravo mi kao prva generacija došli ovde da to
razrešavamo i da prekidamo taj lanac koji se prenosi iz generacije, znači od naših baba, deda i tako dalje, pa sve do nas. Većina nas je zapravo sad i ovde da da prosto očistimo, da očistimo i da integrišemo da zapravo pomognemo sebi da se oslobodimo nepotrebnih negativnih obrazaca koji su se vukli generacijama. Dakle, o tome neću sad previše da pričam, kao što rekoh, pogledajte moja predavanja na YouTube-u, ima ih nekoliko na tu temu i integracije podsvesti, rad sa podsvešću i tako dalje. Ono što je osnovno, kao što rekoh, je da dete polako, odnosno duša deteta vas navodi i priprema vas za dolazak, tako što ćete uglavnom prolaziti kroz, ajde da kažem, ne tako prijatno iskustvo takozvani shadow worka ili dark night of the soul, kako se isto često čuje ovako u toj nekoj spiritualnoj zajednici. To nije, ajde da kažem, nije ništa strašno, osim što će vas prosto život polako naterati da pogledate svoje podsvesti u oči. Kako se to radi? Rekoh, ima dovoljno predavanja na tu temu. Na kraju krajeva, pročitajte nešto od Carla Junga, koji dovoljno govori o podsvesti, o radu sa senkama. Mislim da je to jedan od ogromnih preduslova za onako dolazak duše, ovih novih duša na svijet. Zaista zahtevaju da roditelji onako step upaju svoju igru, u smislu da budu svesni, da se pripreme dobro, da suštinski mogu da se nose sa svojim unutrašnjim detetom, jer onako kako vi tretirate svoje unutrašnje dete, tako ćete tretirati i svoje dete koje će doći. Tako da zbog toga nas deca polako pripremaju, pa eto, u mom slučaju to neki dobri godinu i po dva dana traja, da vas ne lažem, gde sam prosto onako imala dubok rad u smislu razumevanja svog detinjstva, razumevanja svog unutrašnje deteta, koje su moje potrebe, kako da sedim sa emocijama. I to je zapravo bio jedan dobar trening, jer evo sad kako je Mila došla na svet, zapravo vidim koliko se taj rad sa unutrašnjim detetom i sa senkama, podsvešću, kako god to nazivali, suštinski upoznavanje sebe i tih strana kojih nisam bila do sada svesna, a sada ih jesam svesna. Dakle, o tome se radi, da budemo svesni tih automatskih reakcija, naročito automatskih negativnih reakcija, koje nas vode u taj neki vrtlog. Jer ukoliko ne sagledamo sebe i tu svoju dubinu i svoje unutrašnje dete i tako dalje, i dok ne sagledamo svoje detinjstvo, kako je izgledalo, šta nam je falilo, šta nije i tako dalje, neću o tome previše, mi ćemo samo to ponavljati sa svojim detetom, što se generacijama unazad dešavalo. Dakle, cilj jeste, dakle, priprema jeste u tome, zasniva se na tome da radimo sa svojim emocijama, sa svojim telom, da proširujemo kapacitete za emocije. Naročito za one negativne, jel? Pošto to je prosto, vrlo je jednostavno, samo nas niko nije učio, niko nas u školama nije učio o tome kako da, naravno u svom socijalnom okruženju, nisu nas prosto učili kako da se nosimo sa svojim emocijama, kako da ih ne potiskujemo, kako da, ili pak da ne budemo hiperreaktivni. Tako da to je po meni, i to zato tome prvo govorim, najvažnija stvar. Dakle, priprema se sastoji u tome da dobro sagledate svoje unutrašnje dete, sagledate svoje detinjstvo, da vidite šta to sve nosite u sebi, a da ga niste svesni. Tako da onako pozivam da istražujete to dobro. Naravno, ne možemo da odradimo to sve da odradimo do savršenstva i da kažemo ok, sad sam spremna, sad će dete da dođe. Vrlo često deca zapravo i dolaze da nam pomognu da sagledamo te stvari u sebi, tako da često se dešava da ako čak i to nije deo vaše pripreme za dolazak deteta, sa dolaskom deteta će se i to desiti. Dakle, vi ćete stvarno uspeti mnogo dobro da sagledate sve svoje nesvesne reakcije, naročito te emotivne. Deca su fantastični trijeri za to. Dakle, ako to ne odradimo, ajde da kažem, na vreme, da nas život onako prirodno trigeruje, mi ne moramo sami da kopamo i da istražujemo svoje nesvesne obrasce, dovoljno da pustimo život da nas vodi, da vidimo koje su to trigeri, šta izaziva u nama, i na osnovu toga ćemo zapravo polako sagledati i učiti o sebi. Naravno, dete će to još da pojačava, zato je mnogim ljudima i trudnoća prvo, pa posle i kasnije roditeljstvo, budu ogromni triggeri zapravo da
sve to što je ispod, jel, svesti, polako izlazi na površinu. I hormoni naravno u tome dobro pomažu. Oni zaista daju zapravo ogroman potencijal da to sve onako još dodatno izađe na površinu. Dakle, lakše se trigerujemo nego inače. Ne možemo tek tako da potisnemo svoje emocije. Zbog toga često i kažu, trudnice su plačljive, trudnice su ovo, ono. Nemoguće, jel, zahtevne, šta god. Meni je to oduvek bilo zanimljivo kako je moguće da to dođe do te mere tolike, ovaj, da se tome toliko priča. Meni je generalno trudnoća, što se tog psihičkog dela ono tiče, jako je lepo prošla, jer sam zaista se pripremala na to da ću imati, dakle, prosto sam znala kako taj sad proces izgleda, trigger, potencijal za trigger i kako ću da se nosim sa time. Tako da sam radila ono različite stvari, od svesnog disanja do joge, do šetnje u prirodi i tako dalje. Dakle, sve što može da mi pomogne da regulišem svoj nervni sistem suštinski. I zaista nije bilo nikakvih ispada u tom smislu. Isto je jako zanimljivo da, recimo, u mom slučaju, kažem, molim vas, sve ovo je, što vam pričam, je moje iskustvo i uopšte ne mora da bude kod vas. Sve je prirodno i sve je normalno. I da imate reakcije i, dakle, fora je u tome samo da otvorimo se, da imamo širi kapacitet, da dozvolimo sve što treba da se desi, a ne sada da očekujemo da se to neće desiti za nas ili kako god. Dakle, samo širimo kapacitet za razne senzacije i emocije. To je ono što želim da ponesete odavde. Tako da, u mom slučaju, što se same trudnoće tiče, desilo se stvarno u trenutku kada sam zapravo prihvatila činjenicu u potpunosti da ne mogu da znam kad će tačno dete da dođe i da će doći ono kada ono hoće. Prosto kad je to selo u meni, nije bukvalno prošlo ni meseci po dana i Mila je rešila tada da dođe. Tako da, sam početak trudnoće, recimo, kod mene jeste bilo dosta tih fizičkih senzacija u početku, u smislu ta prva tri meseca. Bila su napornija, jer sam imala dosta i mučnina i povraćanja, što je prirodan deo prosto. Samo je bila fora kako ću ja sad mentalno s time da se nosim. Tako da sam prosto sebi dozvolila da ležim, da ne radim ništa, što je za mene bilo veliki izazov, ne raditi ništa, jer sam neko ko se dosta identifikuje. Sad je naravno sve to manje i manje, ali sam se dosta identifikovala sa performansom. Dakle, vredim ako radim, jel? I ako postižem nešto. I trebalo mi je jako puno rada, tog osvješćivanja tih nesvesnih obrazaca, da shvatim da to nije slučaj, da ja imam beskrajnu vrednost, bez obzira na to kakav je moj performans. Tako da sam sebi dozvolila u ta prva tri meseca da ne radim ništa, koliko god je to moguće. Imala sam sreću, pa i zbog cele situacije sa pandemijom mogla sam da radim od kuće, tako da sam bukvalno ono, ležala u krevetu kad god je naišla mučnina, prosto ono. Sedela sam sa time, jel, duboko disanje mi je jako pomoglo i prosto ono, prihvatanje činjenice da je tako i da ne traje zauvek, to je to. Ono što nas zapravo parališe jeste da kad god se desi neka senzacija, mi imamo osjećaj da će to da traje zauvek. A nikada ne traje zauvek. Nikad ne traje zauvek, sve prođe. Dakle, sve su talasi. Tako da stalno sam sebe podsjećala na tu činjenicu da neće zauvek trajati i da je sve ovo samo jedan talas. Jel? Tako da, eto, to sam želela zapravo podeliti sa vama, da je sve normalno, sve je prirodno, dakle, šta god da osjećate, da imate mučnine i da nemate, i da traje mjesec dana i tri mjeseca i pet mjeseci, dakle, sve je normalno i sve je savršeno dizajnirano da vas pripremi za najbolji mogući ishod. Hoću samo da pogledam da li još nešto želim da dodam na ovu temu. Da, rekla sam vam da nova djeca zahtevaju mnogo višu svest roditelja, tako da u tom smislu prekidanje transgeneracijskih tih negativnih obrazaca je ključno. Dakle, što ranije krenemo sa tim radom, to bolje. Dete će svakako pomoći, ali naravno mnogo je bolje kada smo ogroman deo posla već odradili pre dolaska. Ali kao što kažem, ni to ne možete da planirate. Prosto pustite životu da vas vodi i zaista verujte da je sve će doći u savršenom trenutku kada treba da se desi. Dakle, sve je ovo isplanirano. Vi ste ovo sve na nekom metafizičkom nivou planirali savršeno sa svojom decom, ajde tako da kažem, kada će oni da dođu, u kom trenutku u vašem životu, i
Oni savršeno znaju koji su vaši kapaciteti, savršeno znaju i ne očekuje se od vas da budete savršeni. Dakle, ono što jeste poželjno, naravno, da naučimo da budemo dobar roditelj sebi, pre svega svom unutrašnjem detetu, a to će se direktno odraziti i na to kako, kakav će biti roditelj svom detetu. Dakle, eto, te fizičke stvari koje su mi dosta pomogle jesu puno opuštanja, dakle, kroz meditaciju i tehnike svesnog disanja i joge. Dva puta dnevno sam išla u šetnju, to mi je zaista puno prijalo. Što se tiče hrane, sve što vam prija, dakle, budite otvoreni da prosto osluškujete svoje telo, da postanete još intuitivniji, da vidite šta vam prija, šta ne. Dakle, tu se potpuno otvorite da i pratite sebe, sve šta vas privlači. Ono što mi je još jako, jako prijalo jesu masaže, naravno. Dakle, sa ovom pričom koje su moje lične stvari koje su mi prijale, a vi istražujte i gledajte za sebe šta vam prija. Naročito pred kraj trudnoće polako sam počela i da se pripremam, ajde da kažem, i onako u edukativnom smislu za porođaj, a i u fizičkom smislu. Šta je to što će mom telu da pomogne, da me daje bolje pripremi. Tako da vas pozivam da obratite pažnju na bilo koje edukacije koje su u vašem, ono, u vašem svetu moguće, jel? Dakle, ne znam sad odakle sve dolazite, neki su iz Srbije, neki su iz inostranstva, dakle, gledajte da idete na bilo koju edukaciju koja će da vas pripremi kako to porođaj izgleda, da prosto budete mentalno što spremniji za sve ovo. Dakle, još jednom što se porođaja tiče, gledajte da se, dakle, bilo kakvu edukaciju, imate i dule, imate i na YouTube gomila kanala, jedna od njih je Built to Birth, mislim se zove Bridget Taylor ili tako nešto, daje jako lepo informacije o tome, kako porođaj izgleda i tako dalje. Dakle, važno je da tu zaista odredite bilo kakvu edukaciju. Ja sam ovdje obrazovana da živim u Nemačkoj, imali smo bukvalno kurs gde naravno partneri, dakle, i tata i mama su obavezni da prisustvuju na tom kursu, tako da smo tu puno toga naravno naučili, čisto da biste znali šta da očekujete, da vas to ne prepadne. Mislim da postoji ogroman strah od porođaja kod žena, prosto zato što niko nas, ono, opet ne uči o tome kako to izgleda zapravo, i ono što vidimo po filmovima, to su, ono, horror scenarije. Ne kažem naravno da porođaj je, ono, vrlo lako iskustvo da se, ono, kao prošetate i eto bebe, ne, ali mislim da mnogi strahovi nestanu onog trenutka kada dobijemo znanje i informacije o tome kako to izgleda, da se samim tim bolje pripremimo. Tako da, koju god možete edukaciju da odradite, uradite, to će vam puno pomoći. Ono zapravo što tokom cijele trudnoće treba, ajde da kažem, raditi, jeste veliko opuštanje. Dakle, što više opuštanje, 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 zato što suštinski porođaj, tu najmanje trebate vi da radite, a najviše zapravo priroda, dete, univerzum, dakle, to se, bukvalno sve će biti odrađeno za vas, važno je samo da dopustite, dakle, se potpuno opustite koliko god je to moguće. Naravno, zvuči naravno suludo, s jedne strane proživljavate puno bolnih senzacija, jel, kontrakcije i bol, a s druge strane trebate da se opustite, da to vidite. Dakle, opet se traži od nas da imamo povećani kapacitet za dualnost. Dakle, i za pozitivno i za negativno. Kako da držim prostor u sebi za oba? To je ključ. Generalno u životu, a naročito kada je sam porođaj u pitanju. Tako da, zato kažem, radite tokom trudnoće sve što možete, što vas opušta. Da li su to masaže, šetnje, meditacije, joga, šta god. Sve će vas to polako pripremati za sam porođaj. Ono što je ključno, dakle, rekla sam da se što više opuštate, i da je to jedan zapravo toliko prirodan proces, i opet u skladu sa time, sa one duhovne strane ili sa spiritualne, svako iskustvo je savršeno. Dakle,
tu želim isto da, eto, moje iskustvo, odnosno moji neki izazovi sa mislima su bili, zapravo moje očekivanje je bilo da što bude što manje intervencija, dakle moja želja je bila da naravno bude prirodan porođaj, da nema nikakvih prevelikih intervencija i tako dalje. Zapravo je fora u tome da stvorimo ogromno poverenje zaista, da će proces biti najbolji za nas i za dete. Dakle, da li je to prirodni porođaj, carski rez, indukovan, kako god, dakle, informišite se dobro šta sve može da se desi tokom porođaja, znajte da je to sve savršeno dizajnirano za vas. Dakle, nemojte stvarati, znam da često ljudi koji su naročito ovako u toj duhovnoj spiritualnoj zajednici imamo to očekivanje nekada da prosto želimo da sve bude savršeno prirodno bez ikakvih intervencija, ali opet trebamo se podsjetiti da i medicina i sve neke, sva neka naučna dostignuća koja su se do sada dogodila imaju svetu ulogu, dakle tu su da nam pomognu. Tako da sva ta pitanja, epidural ili ne, ili šta god, samo budite otvoreni za sve. To je to. Dakle, kapacitet, fleksibilnost, povećajte do maksimuma da šta god, koji god scenariju da dođe, pošto to je nešto što ne možete porođaj, ne možete da kontrolišete, gotovo, znači vi sami nema šanse. Tako da, zbog toga je važno da stvorite u sebi ogroman kapacitet i poverenje da će sve biti u savršenom redu. Sve je savršeno dizajnirano da dete dođe tačno u tom trenutku. Ono što možete da i što se očekuje, ajde da kažem, od vas da učinite, jeste da stvorite ogroman, stvorite tim podrške. Dakle, sistem podrške je ovde jako važan. Šta to znači? Kad je porođaj u pitanju, želite da imate sistem podrške. Dakle, želite da imate jak sistem podrške u smislu da je neko prisutan sa vama na porođaju, dakle niste same u tome. Naravno da će biti u zavisnosti zašto se odlučite, da li ćete kod kuće ako imate tu opciju ili na klinici. U mom slučaju ja sam se recimo na klinici porađala, ali sam prosto htjela da ispitam, da vidim kakve se opcije postoje. Dakle, to je važno. Istražite opcije i gledajte koje su za vas najbolje. Dakle, sa čime ćete se najlakše uskladiti, da imate najmanji pritisak, da ste najopušteniji, da stvarate najveće poverenje. Dakle, sistem podrške je neko ko će tu biti uz vas, da to ne prolazite same. Tim u smislu, da li su to dule, babice koje će biti kod vas, bilo kod kuće ili pak u klinici, dakle, da se upoznate sa celim tim sistemom, da vidite je li vam to ok, koliku slobodu imate, ajde da kažem, da prosto imate pravo na odluku da porođaj ide u smeru kojem vi želite, jel? Dakle, da ne bude da ono kao da ste žrtva okolnosti i tako dalje, naročito kada su te medicinske stvari u pitanju. Znam da postoje horor priče u Beogradu i tako dalje. Zbog toga želim da vas osnažim da prikupite da se osnažim i pozovem da prikupite dovoljan broj informacija da vidite kako to funkcioniše kod vas, koje su opcije i sa kojim ćete najbolje da se uskladite. Dakle, zato je važno da nađete dobar tim podrške. Dakle, tim ono, babica, lekara, partner, dule, prijateljice, mame, kogod, dakle, stvorite taj sistem da prosto se vi osjećate da su svi oni tu samo za vas, a vaše je samo da se što više opuštate. Dakle, to je po meni bio ključ zašto je, bar u mom slučaju, porođaj je prošao prilično, hajde da kažem prilično lako, obzirom da u momentu kada mi, suštinski skud, u mom slučaju kontrakcije počele dan pred porođaj, ja sam ih naravno osjetila, one su polako uzimale na intenzitetu tokom dana i večeri, ali sam sve to mogla pomoću tehnika disanja, dubokog disanja i prisutnosti, tog nekog polumeditativnog stanja, prosto sam prolazila kroz njih bez, prosto za mene nisu bile teške. To ne znači da će kod nekog drugog biti drugačije. Prag bola je totalno drugačiji kod svake osobe. Tako da je tu važno da prosto, kažem, da smislite kako ćete, da li to želite taj period da provedete u bolnici ili negde drugi ili sami ili sa partnerom, kako god, dakle, tu morate prosto sami sa sobom da odlučite. Eto, u mom slučaju bilo je disanje i šetnje u prirodi i negde tokom noći, jer mislim da je bilo negde oko 4:30,
je moj vodenja pukao i to je bio znak da krenemo do porodilišta. Znači, to je bilo u 4:30, a moja čerka je u 8 i nešto, pojma nemam, došla na svet. Dakle, sve ukupno, taj naj, da kažem, intenzivniji deo porođaja, u smislu otvaranja i dolaska samog deteta na svet, je trajalo oko 3 sata, što je prilično brzo. Opet kažem, to ne znači da je to rezultat zato što sam ja, ne znam, kakve pripreme odradila ili šta god. Moglo je vrlo lako da traje i 10 sati i 20 sati, znači sve je moguće. Meni je samo bilo važno da imam širok kapacitet, opet, da prihvatim scenario koji god, da je scenario, da se uslovim sa time. Jedna od stvari, recimo, koja je bila izazovna, jeste za mene bar, obzirom da je moja ćerka prešla termin, taj čuveni termin, koji je, mislim da su termini ono dolaska deteta na svet izmišljeni, ne izmišljeni, zapravo služe administraciji. Dakle, da znamo kog dana će dete da dođe. Dete bira kad će da dođe i najveći broj dece ne dođe na dan kada je, jel, ginekolog rekao da treba da dođe, već dolaze po svom rasporedu. I kada to prihvatimo, bude nam mnogo lakše. Ali jeste procedura u mnogim porodilištima, klinikama, bolnicama, kako god, da ukoliko pređete, ne znam, 7 dana, da se onda odlučuju na indukovane porođaje, nekada i carske rezove, šta god. I ja sam se tu iskreno, bar onako, imala sam izazov sa time da prihvatim tu opciju da će nakon, ne znam, 7 ili 10 dana da kažu, ok, sad ćemo da vas indukujemo. Ja sam prosto htela da, moja želja je naravno bila da dete dođe po svom rasporedu, u svom tempu kad ono želi. Dok zapravo nisam, jedna divna žena mi je zapravo rekla da je čak indukcija planirano iskustvo. Dakle, i to je moguće. Zašto i to ne može da bude sveta varijanta? Dakle, opet me je sve, celo iskustvo učilo da sve što postoji, što može da se desi, jeste sveto i jeste isplanirano na neki duhovni način i da je dovoljno samo da verujem, da se zaista duboko imam poverenje prema svakoj od opcija i da će ispasti najbolje za mene. Ja sam im, opet što se tiče tima podrške, ginekolog, imala sam sjajnog ginekologa koji se jako, jako bio usklađen sa mnom i mojim načinom razmišljanja, u smislu da kada primetimo da su parametri i moji i detetovi, recimo da kažem, ako u nekom trenutku nisu u redu, a prešli smo termin, da je sasvim u redu onda tada ići na indukciju. Sve do tada, dok ne vidimo da parametri nisu u redu, mi ćemo puštati da vreme prolazi i da dete dođe kada ono želi. Na kraju je tako ispalo, nije bilo potrebe ni za kakvom indukcijom, dete je došlo kada je telo da dođe, ali opet i da je bilo potrebe za time, ja sam sebi rekla uskladit ću se sa time i to je isto sveta forma. Dakle, samo zato što ja, da kažem, to moderno, moderno iskustvo da se ženama daje indukcije ne znači da nije prosto, ne znači da nije dobro za nas. Dakle, ima uvek tu pozitivnu stranu, ako se uskladimo s time, kažem. Tako da, što se porođaje tiče, na opuštanje, sistem podrške, ogroman sistem podrške, informacije i znanje o tome kako kod vas u vašem okruženju to izgleda i ultimativno ogromno poverenje i dopustite celom sistemu i univerzumu da vam pomogne da sve to prođe na najbolji mogući način za vas. Dakle, i kao što rekao, koje god iskustvo bilo, najuzvišenije, najbolje i tačno isplanirano. Dakle, verujte mi na reč za to. Tako da, to je što se tiče porođaja. Da vidim da sam još nešto htjela da vam tu kažem. Tako, dakle, podrška dula, babica, pogledajte razne one meditacije, afirmacije, kako god, šta god vam prije za noću, da li je to hypnobirthing, kako god. Otvorite se, bit ćete vođeni do pravog načina za vas. Dolazimo sada do teme rani dani majčinstva. Zanimljivo je to da jako puno ovako se priča i o samoj trudnoći i o porođaju, ima onako, dosta se daje naravno fokus na to s razlogom, zaista je ono, porođaj je jedno jako intenzivno iskustvo. A čini mi se da ti neki prvi dani roditeljstva onako
možda se ne daje dovoljno informacija ovako kako, šta raditi kad dete dođe. Kao ono, puste vas bukvalno iz porodilišta bez ikakvog uputstva. Da, potpuno se osjećate, mi smo se bar osjećali onako. Znate, ono, faktički kao da nemate nikakvo uputstvo i ajde sad kreći. Postoje uputstva i ono, polažu se ispiti za vožnju automobila, a za roditeljstvo nema nikakvih uputstava, nikakvih ispita, ništa. Prosto sami ste prepušteni svemu. Opet se vraćam na činjenicu da vam je naročito u tim prvim danima, prvim nedeljama jako, jako potrebna podrška. Dakle, gledajte kako znate i umete. Dakle, da u prve bar dve nedelje za vas, drage moje, da non-stop imate nekog pored sebe. Dakle, kako god to scenarija bi, ako partner ima kapacitet da bude tu, da ne mora da radi ili kako god, obavezno. Ako vam je bilo ko u blizini, dakle, mame, tate, tetke, kako god, organizujte se da imate puno, puno podrške, zato što će vam trebati vremena da se oporavite. Iskreno, meni je taj oporavak tih prvih dve nedelje možda mnogo teže pao nego sam porođaj, što je onako vrlo zanimljivo. Kod svakog je drugačije, opet. Ali, eto, meni je puno značilo da imam podršku, da non-stop dobijem hranu, jel? Dakle, da je dobra ishrana, da imam takođe, kod nas se to kaže patronažna sestra, ali kako god, dakle, neku stručnu osobu koja će dolaziti svaki dan da pogleda vas i vašu bebu, da vidite kako napredujete, da li ste dobro, kako ide dojenje, ako se odlučite za dojenje i tako dalje. Dakle, tu isto, ukoliko zdravstveni sistem to ne omogućava, kao što recimo u Nemačkoj omogućava da to svaka žena ima, molim vas, nađite to. Dakle, verujte mi, vredi svakih para da nekoga imate tu koji će svaki dan da dolazi, koji je stručan i ko može da gleda i vas i vašu bebu i da vam daje informacije i podršku, i to vam najviše znači na psihološkom nivou. Dakle, to pod obavezno, ako možete, to je moj onako najveći savjet za te rane dane, jer su vrlo onako fizički intenzivni. Sa druge strane, s jedne strane se vi oporavljate, s druge strane postajete, jel, fabrika mleka, jel? Dakle, stvarate hranu za svoje dete, znači oporavak, telo vam se ono polako sastavlja, s druge strane počinjete proizvodnju nečeg novog. Tako da prosto će vam trebati puno pomoći oko toga. Tražite isto informacije i pomoć vezano za samo dojenje, kako to izgleda, kako ćete, u kom obliku. I tu postoje razna scenarija, jel? Da li želite da koristite pumpu, ili neću sada da pričamo previše od tih nekih detalja. Naći ćete sve informacije, samo, kažem, informišite se na vreme da znate kako to ide, jer znam da kod mnogih mama to ume da bude onako prilično intenzivno i teško iskustvo ukoliko ne uspe dojenje ili kako god, za koje god. I tu postoje razna scenarija i sva scenarija su savršena, opet. Samo je važno da vidite koja je za vas onako neka preferenca i ko može da vam pomogne u tome i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je s jedne strane. Dete kao tako, tako malo, naravno, traži vašu ogromnu prisutnost, što je jako, naravno, teško kada ste fizički iscrpljeni. Zbog toga, opet, sva ta priprema prethodno o kojoj sam pričala će vam se jako, jako isplatiti kada bebica dođe na svijet. Priprema u smislu posmatranja svojih emocija. Često se da, apropo emocija i ranih dana roditeljstva, tu su vam, naravno, hormoni tek na nekom novom nivou. I imaju zaista ogroman, zaista sam osetila taj ogroman pool, odnosno ogroman potencijal za taj takozvani baby blues. U smislu, potpuno, jer to je potpuno novo iskustvo, imate strah da li radite sve kako treba, jel? Zbog toga kažem, podrška stručne osobe će vam mnogo značiti, jer vas ona uvijek iznova uverava kako je sve kako treba i sve ide lepo i tako dalje, i onda vam bude mnogo lakše. Mnogo je manja šansa da ćete osjetiti taj baby blues. Imam osjećaj da se on često dešava kada žene nemaju tu podršku, kada su same i kada neka stvar ne funkcioniše. Da li u sobstvenom telu oko oporavka ili recimo dojenje ne funkcioniše ili tako dalje. Dakle, u tom smislu
samo polako. Dakle, koje god emocije da se dešavaju, sasvim su prirodne i da osjećate ogromne nalete zahvalnosti i sreće što je dete tu, a nakon 5 minuta osjetite ogroman strah i sumnju i šta sve ne. Dakle, to je sve prirodno. Taj najveći potencijal za to traje otprilike u prvih 10 dana. Nakon toga taj ogroman skok hormona polako se dovodi u red, tako da neće biti to toliko ono strašno intenzivno, ali u prve 2 nedelje je zaista onako prilično intenzivno i zbog toga puno znači kada imate nekog tu ko će da priča sa vama, ti zaista razgovori sa najbližima puno znači. Meni je puno značilo, kao i uvek, razgovori sa sestrom, razgovori sa partnerom, dakle samo da budete protočni, da te emocije prolaze kroz vas, da se ne potiskuju i tako dalje. Dakle, sve ono što sam ispričala kao priprema za trudnoću isto važi, naročito sad kada ste već postali mama. Ono što, naravno, ceo vaš svet se potpuno onako okrene. Kada dete dođe i na neki način prosto morate biti spremni da će cijelo vaše postojanje, dakle i fizičko, cijelo vaše fizičko telo potpuno usmjereno na bebu, vaše mentalno, emotivno telo, kako god, sve je prosto usmjereno na nju i zaista se u potpunosti dajete. Prosto je tako u početku. I naravno da će vam puno faliti i vaših rutina i sve ono što vi volite da radite i slobodu da imate ono, 2 ruke na raspolaganju. Sve to polako, naravno, bude teško u početku da se prihvati, ali samo polako, to neće za uvek trajati. U početku jeste neophodno, prosto to su bića koje su tek došle na svet, a još uvek nisu završila svoju, ajde da kažem, gestaciju, taj gestacijski period, koji suštinski kod nas ljudi bi trebalo trajati 12 meseci, a ne 9 meseci. Kada deca dođu na svet, njima je svega 25% mozga razvijeno. Zamislite koliko je to malo. Od svih životinja mi smo najnesposobniji kada dođemo na svet. Koliko je to ono, malo zastrašujuća informacija, što opet zapravo treba da nas podsjeti da moramo da razvijemo puno strpljenja, puno tog unutrašnjeg kapaciteta da razumemo kroz šta dete prolazi kada dođe na ovaj svet. Nakon 9 meseci provedenog u maminom stomaku, gde je sve mračno, toplo, onako ušuškano, jel? I dođu na ovaj svet gde je odjednom svetlo, odjednom je hladno, odjednom puno prostora. Tako da, probajte da samo sebe da često podsjećate sebe na to kroz šta dete prolazi, kako biste mogli da imate razumevanje. 2 su stvari koje još hoću da spomenem. A to su to čuveno nespavanje i dečiji plač, jel? Zbog čega se govori, zašto je toliko teško to iskustvo ranog roditeljstva, zašto toliko pričaju o tome kako je to mučilište i tako dalje. Čini mi se s jedne strane zato što ljudi nisu pronašli lakše načine kako da se nose sa, vrlo praktične načine kako da se nose recimo sa spavanjem, odnosno nespavanjem. Dakle, moj savjet vam je da od početka da dete spava kod vas. Dakle, u vašem krevetu, pored vas, naročito u samom početku, toku prva 3 meseca, da ne pokušavate da ga trenirate da samo spava, jer to je zaista brutalno za njih u početku. Nakon 9 meseci ono, provedenih u materici, mislim da je malo suludo očekivati da dete može samo da spava. I bit će vam zapravo mnogo lakše da dete tu pored vas, non stop, jer suštinski ćete duže spavati. Naravno da će se dete buditi i tražiti da jede, ali vi ste tu ukoliko se odlučite da dojite, što vam iskreno savjetujem, naravno, ako je moguće. Dete je tu odmah pored vas i vi samo nastavite da spavate. I vi primijetit ćete da će dete vrlo brzo da nauči da razlikuje dan od noći. I neće biti tu problema u smislu sad moram da podojim dete, pa da ga onda uspavljujem, pa da ovo, pa da ono. Dakle, sve to bude mnogo lakše kad dete spava kod vas. Tako da, eto, to bi bio neki moj savjet što se toga tiče, kako da onako imate malo više energije u toku dana. Svakako ćete se buditi, ne kažem da nećete biti ono
nekoliko puta toku noći probuđeni da prosto budete tu za dete, ali je mnogo lakše nego da non stop ustajete, podižete dete, hranite, spuštate, palite svetla, šta god. Dakle, tip number one. Što se tiče plaća deteta, dakle, jedini vid komunikacije sa detetom u smislu da vam izrazi kako se ne osjeća lagodno jeste plač. I tu je zapravo suština, meni jedna velika lekcija bila da jako često nećete znati šta je uzrok plaća. Dakle, rešit ćete vi ove osnovne stvari, da li je gladno, da li treba da se promeni pelena ili šta god, ali često će se desiti da prosto ne možete da otkrijete koji je razlog toga što dete plače. Razlog je suštinski što mu je sve ovo novo. Jel? Ovo čitavo iskustvo na zemlji je potpuno novo i jako intenzivno za njih, tako da nije ni čudo da se kroz plač izražavaju svoju nelagodu. Zbog toga je, kažem, opet važno ta prisutnost. Dakle, od vas se jedino traži da budete tu za svoje dete, da budete prisutni za njega, kao i za svoje unutrašnje dete. Jel tako? To je ono što smo pričali s početka. Tako da, jako nam da je teško, ali eto, samo se podsjećate na to da jedino što se od vas traži jeste da budete prisutni i da ne morate uvijek da znate tačan razlog. Čak često nećete prosto znati razlog zbog čega, zašto plače. Kao što rekoh, to je jako intenzivno iskustvo za njih tako male i prosto traži se od nas da imamo ogromno razumevanje za njih i tu prisutnost u prvih par mjeseci njihovog života. Tako da, eto, to je za mene bila jedna velika lekcija, to prihvatanje za mnoge stvari i prosto neću znati šta je uzrok i kako da ga rešim ili kako da ga sprečim. Jedino što se od nas zahteva je da budemo prisutni. Dakle, kako sa svojim unutrašnjim detetom, tako i sa svojim detetom. Bukvalno, jedan na jedan. Ono što ovako, generalno, o celom ovom iskustvu, dakle, od trudnoće, porođaja do prvih dana roditeljstva, mogu ovako da kažem da je neverovatno spiritualno i istovremeno neverovatno fizičko iskustvo. Dakle, izuzetno intenzivno i daje vam neverovatnu priliku da osjetite te čari ženskog principa, ženske energije, a to je to radikalno prepuštanje, radikalno, prosto, kako kažem radikalno, mislim to totalno prepuštanje životu, tom toku, jel, flow, stvaranje ogromnog povjerenja ka tome, a to je naravno i ti sinhroniciteti koji se dešavaju, da se sve to savršeno uklapi i bude zapravo lepo iskustvo sve u svemu. Sve to je moguće kada ispuštujemo i taj muški princip, jel? A to je da postavimo taj osjećaj sigurnosti i bezbednosti. Mislim da je to krucijalno. Dakle, da se osjećamo sigurno i bezbedno tokom celog ovog iskustva. I zbog toga sam pričala toliko o sistemu podrške, jer zapravo to je taj muški princip koje je to neophodno korito za našu reku. Često se koristi ta analogija ženskog principa, ženske energije kao reke i muški princip kao korito koje to može da drži, jel, da usmerava, da kanališe i ultimativno kroz to zapravo stvorimo, jel, rađamo čudo. Zato je onako generalni savjet za sve ovo da sebi obezbedite kroz te razne aktivnosti koje sam vam navela, koje god vam prijaju, da stvarate taj osjećaj poverenja u sebe. Dakle, to ogromno poverenje u sebe i u univerzum, jel, i u svoje dete, da će sve odraditi kako treba, da će sve biti kako treba. To vam zapravo daje mogućnost da osjetite tu lepu stranu o kojoj sam pričala. Dakle, to je ta svesnost, ta prisutnost nam zapravo omogućava da osjetimo lepotu majčinstva i svega ovoga. Vi kroz sve ovo postajete mnogo intuitivniji. Možete mnogo lakše da predosjetite neke stvari. Jačanje intuicije se zapravo prirodno se dešava kada smo jako prisutni za te svoje negativne emocije. Dakle, cijel taj proces integracije podsvesti i rada sa unutrašnjim detetom direktno, eto tu možete direktnu paralelu da povučete sa jačanjem intuicije. Dakle, vi suštinski počinjete sve više da verujete svom unutrašnjem vođstvu i suštinski počinjete više da verujete životu. A to je, mislim da je u mom slučaju bio krucijalni moment. Znači, onog momenta kad sam
predala to poverenje, konačno poverenje univerzumu, poverenje u sebe, a ne samo ono da verujem da će biti on, da će biti najgori scenarij ili šta god. Zapravo to je učinilo da sve, celo iskustvo bude fantastično. Zaista sam se tokom cijele trudnoće, ono, osim fizički onih prvih par mjeseci, osjećala sam se fantastično i prelepo i zaista sam uživala u svemu. Dakle, i putovala sam i fizički bila aktivna. Zaista moje dete mi je sve to omogućilo. Ne kažem da će kod svakog da bude tako, ali opet kažem, za koje god je scenario, najbolje je za vas. Uvijek postoje razlog zašto. Tako da, eto, ono što ultimativno hoću da vam kažem je da, evo, meni recimo je sve ovo poslužilo da zaista onako u praksi sprovedem to poverenje u sebe, dakle da zaista pratim sebe, da osluškujem te znake, da verujem sebi i svom unutrašnjem vodstvu. Donelo mi je prosto, celo ovo iskustvo mi je donelo tu snažnu validaciju da smem da se oslonim na sebe i univerzum. To mi je ranije bio veliki problem. Stalno sam mislila da moram da činim stvari, da uradim sve što treba da sprečem najgori scenario ili da osiguram najbolji i tako dalje. A ovo iskustvo mi je zapravo pomoglo da sve to može da bude mnogo lakše, da može da prođe kroz prelepe sinhronicitete, da naiđete na divne babice, na divne patronažne sestre, na svašta nešto, sve se to lepo uskladi, ali zahteva ogromno poverenje u ceo proces, u sebe, u univerzum, u Boga, kako god hoćete. Dakle, danilo mi je ogromnu validaciju da smem da se prepustim, a kada smem u ovome da se prepustim, što mi je do sad bio najveći životni zadatak, onda je to, mogu da koristim kao resurs, prosto da smem da se prepustim u svakom životnom polju. Jel? I kada je karijera u pitanju i prijateljstva, partnerstvo, šta god, dakle, smem da verujem sebi. To je najvažnije. Dakle, da prosto konačno budem u sebi svoj ono, stub, svoj roditelj, da prestanemo toliko da tražimo validaciju spolja, već da tražimo iznutra. To je ono zapravo što vam od srca želim. Na sve to, ukoliko ste otvoreni, kažem, ovo je za vas koji ste ovako možda spiritualni junkie kao ja, znajte da uvijek imate svoj duhovni tim i taj duhovni tim podrške. Opet, vraćam se na s početka, pogledajte ukoliko vas to zanima, moje predavanje na temu duhovni svijet. Imate veliki duhovni tim i vi i vaše dete. Dakle, od vaših vodiča do anđela, arhanđela i tako dalje. Neću sad o tome previše da pričam, možete tu na YouTube-u da pogledate. Kada znate da imate i taj duhovni tim podrške, onda se osjećate još bezbednije. Dakle, još bezbednije, još ste onako čvršći u tom poverenju ka životu i u sebi. I eto, ostavljam mi to kao dodatnu opciju za sve vas koji ste otvoreni za to, za taj način gledanja na život. Suštinski vas oslobađa tog pritiska da sve morate sami, dakle da postoji ta duhovna sila, duhovni tim koji je tu za vas. Meni je to neizmjerno pomoglo. Neizmjerno mi je pomoglo sama ta činjenica da možemo da sarađujemo sa duhovnim svetom, da znamo da smo bezbedni, da nismo sami ovde tek tako, da je sve savršeno, isplanirano, izdizajnirano, da je naše samo da dopustimo da se ne fizičko manifestira u fizičko. Jel? Jer to je suštinski dolazak bebe na svet. Manifestacija ne fizičkog u fizičko. Od nas se samo očekuje da se maknemo sa svog puta, jel? A to radimo tako što stvaramo poverenje ka sebi, ka životu, poverenje ka duhovnom timu koji će sve to da organizuje za nas kako treba. I tako se i dešavaju sinhronicitetis, jel? Da vam dođe najbolja pomoć onda kad vam treba. Tu se vi ništa ne pitate. To je sve organizovano za vas, ali kažem, potrebno je da stvorite to poverenje, a to poverenje se stvara tako što prvo radimo sa svojim unutrašnjim detetom, jel? Razrešavamo te negativne obrasce da smo imali zapravo stalan osjećaj straha i sumnje u sebe. I ultimativno dobijat ćete sve više potvrde da smete da se oslonite na sebe. Dakle, imat ćete fizička iskustva toga i to će vam postati onda resurs na koji ćete moći da se oslonite. A to mi je iskreno bilo ključno i od najveće pomoći. Ako od svega, eto,
treba nešto da ponesete, onda je ovo. Da želite da postanete svoj najveći ono stub, roditelj, vodič. Jel to unutrašnje vodstvo mora da postane dominantno. I kada dobijete ovakvu validaciju, jel, kroz iskustvo i porođaja i trudnoće i majčinstva koje prolazi jako lepo u svim svojim šarama, jel, i u pozitivnim i negativnim emocijama, onda vam to zapravo daje to ogromno poverenje i život zapravo postaje mnogo lakši. Mnogo lakši jer više ne moramo da smo non stop u grču da se plašimo života. I to nam stvara otpor i to nas čini umornim. Jel? Taj non stop, ta briga i ta stalna pažnja na to šta može da se desi. Jel? Da smo stalno u tom reaktivnom stanju. Tako da, eto, dragi moji, u principu je to ono što sam htela sa vama da podelim. Ostavit ću vam svakako listu nekih knjiga, to sam delila inače na, ja mislim, na Instagramu, ali eto, knjiga, možda nekog YouTube kanala koje možete da pogledate, ali ja vas onako uvijek savjetujem da dopustite prosto vašem unutrašnjem vođstvu, da vas vodi do najboljih izvora koji su za vas savršeno izdizajnirani. To će svakako za vas biti, u suštinski je to za vas i najbolje, nije fora. Ja mogu da vam dam, naravno, savjet koji je za mene ili neku knjigu koja je meni radila posao. Ne znači da će da vama, ali svakako ćete biti vođeni do savršene. Tako da, eto, ostavit ću vam svakako neke linkove. Nadam se da su vam ove informacije bile koriste. Eto, to su neke onako najopštije smjernice. Mogla bi, naravno, puno detaljnije o svemu ovome da pričam, ali eto, bit će možda još nekih prilika. Možete, naravno, uvijek da mi pišete, postavite pitanje koje god želite. Eto, ja ću na Instagramu da vam se javim, da odgovorim ili preko maila ili kako god. Eto, nadam se da vam je ovo koristilo. Javite se kako vam se čini sve ovo. Želim, eto, samo da vas ostavim u tom pozitivnom raspoloženju u smislu da sve ovo može da bude jedno jako lepo iskustvo kada smo prisutni, jel, kada smo tu za sebe, pre svega, a onda smo naravno istovremeno i tu i za naše dete i za celo ovo, pa zaista jako lepo intenzivno iskustvo, ali suštinski jako lepo i transformišuće, postaćete zaista mnogo bolja verzija sebe. Eto, to vam sigurno obećam. Hvala vam puno svima koji ste eto, tu i koji pratite i vidimo se neki naredni put. Ćao!